Juče smo bili zajedno u Rosomaču. Ja ću upotrebiti metaforu. Ta 3 km su mali korak ka Staroj planini, ali su veliki u onom smislu da pokazuju vaš način razmišljanja, vašu želju da oživimo taj kraj, jer Stara planina može mnogo da donese ovom narodu ovde. I o tome smo više puta pričali. Dakle, mi smo dosta razuđena opština. Imamo sela kao što je Kustuša na jednom kraju po 40 km daleko, pa ni taj deo nismo zaboravili da smo ove godine uradili deo puta prema Pakleštici, pa imamo Dojkinci i Rosomač ka Slavinju, ka tom drugom delu Stare planine, evo, završava se put prema Rosomaču, čisti se put sa bankinama ka selu Dojkinci, što je vrlo dobro, uradili smo tamo Karaulu. Problem su nam često regionalni putevi, tu ima takođe nekih pomaka jer je rekonstruisan dobrim delom put ka selu Temska i dalje prema Knjaževcu. Rekonstruisan je, još uvek se rekonstruiše put od sela Mali Veliki Suvododol ka Ponoru i deo puta kroz Gnjilan. Mi ćemo uraditi put ka selu Srećkova, sad pričam prema Dimitrovgradu, ovde smo pričali prema Staroj planini, napomenuli smo i deo priče prema Babušnici, dakle, radimo na teritoriji celog grada, na teritoriji cele opštine, insistirat ćemo na nekim regionalnim putnim pravcima da se rekonstruišu, kao što su ova dva pomenuta prema selu Ponor i selu Temska, i nadam se da ćemo uspeti to, ako ne ove, sledeće godine. Ovo što sam pomenuo, Rosomaš, za mene je simbolika i u sledećem. Stara planina može da prihvati veliki broj nezaposlenih ima. Biti farmer na zapadu je izuzetno poštovano. Biti stočar u našem kraju, to još uvek nije ono što bi trebalo da bude. Boža Dragić je redak primer. Ovakvim ulaganjem u infrastrukturu, pretpostavljam da dobacujete malo dalje od onoga što je trenutak. E, to je moja suština. Rekao sam to i juče, tamo gde nema infrastrukture, nema ni života, a tamo gde smo obnovili i napravili infrastrukturu, vratili smo i život i mogućnosti za razvoj. Ja svaki dan gledam kako uplaćujemo subvencije poljoprivrednim gazdinstvima i proizvodjačima, evo već nekoliko godina za redom, i mogu da vam kažem da poljoprivreda u Pirotu napreduje. Jer ima sve više ljudi koji koriste Fond za razvoj poljoprivrede i ima sve više ozbiljnih ulaganja u poljoprivredna gazdinstva, u farme, u opremu, u mehanizaciju, u proširenje ratarskih, voćarskih kultura. Zaista mislim da poljoprivreda napreduje. Gledajući konkurs Helpa vidim da tamo 70% uvek ima predloga i konkursa za oblast poljoprivrede. I mislim da ćemo ovakvim ulaganjem u poljoprivredu već za godinu, dve, tri osetiti značajno poboljšanje ljudi u kvalitetu života na selu i u njihovim prihodima. U svakom slučaju, sad da ne govorimo o njima, oni treba da govore, ali veoma značajan korak treba da uradi i sama vlada Srbije politikom prema selima koja su konkretno kao što su naša na Staroj planini. To ćemo da vidimo. Dakle, mi radimo svoj deo posla. Ja uvek kažem da mi uradimo sve što je do nas i da ukažemo na probleme koje treba drugi da rešavaju. Ako ih reše, odlično. Ako ih ne reše, nije dobro, ali nama je savest mirna jer smo ukazali na te probleme.